ovog jutra, kao što sam već napomenula, sa mnom u studiju je moj dragi kolega Ivan Miljković, koji je inače novinar i dopisnik sa Kosova za Radio Beograd. Ivane, dobro jutro i dobro mi je došao. Dobro jutro, Sandra, tebi i dobro jutro vašim gledaocima, slušaocima, i meni je zaista drago što sam došao kod tebe u emisiju. Obostrano je zadovoljstvo, moram da kažem, a isto tako moram da napomenem da povod za tvoje gostovanje jeste nedavna nagrada koju si dobio, ako se ne varam, to je već bilo negde prošle nedelje. U pitanju je 28. internacionalni festival reportaže i medija Interfer. To je samo još jedna nagrada u nizu koju si ti dobio, evo odmah na početku da ti čestitam. Hvala. I želim da mi istakneš značaj svih tih nagrada koje dobijaš za svoj rad. Pa evo, pre nego što kažemo nešto o Interferu, o tim nagradama, sad dozvolite meni priliku da ja vama čestitam. I vi ste prošle nedelje imali značajni jubilej, obeležili ste 24 godina rada, postojanja. E sad to kad se nekako kaže, to mu dođe ono skoro četvrt veka. A kad kažemo četvrt veka, onda vas to zaista obavezuje da budete još odgovorniji, ozbiljniji, zapravo naznačavamo koliko ste vi na medijskom nebu važni. A kad kažemo 24 godine, onda mislimo na vaš mladalački duh, na inovacije i sve ono. Dakle, ostanite i sa 24 godine i sa četvrt veka ono što jeste na našem medijskom nebu. I evo, koristim priliku da tebi i svim tvojim kolegama čestitam taj jubilej. Hvala, najlepše. A drugo, što se nagrade tiče, Interfer je jedan festival koji ima tradiciju, 28. je po redu, ranije to se održavalo u Somboru. I to je festival reportaže, novinske, televizijske, radijske, sada u poslednje vreme i ovaj novi vid, to je internet. Jeste, ja sam, ovo je meni druga nagrada na Interferu, jednom je bila davno još u Somboru, podjednako su mi drage sve, iz prostog razloga, zato što je to neko, to je zapravo merilo našeg grada. Neko priznanje kad to dođe od kolega, onda vam to zaista bude milo i drago. Još kad vam nagradu uruči Zoran Šaponjić, koji je poznat po ne znam koliko reportaža koje je napisao novinskih, mislim da je tu, ne mislim, nego da je u samom vrhu. Zbog toga je i u sedeo tamo pored Pere Zubca, kad je tu Pera Zubac, koji isto naš novinar, književnik, pesnik, šta drugo onda da kažete. Kad se nađete među takvim imenima, onda se vi onako osetite počastovano, važno. I bio je zaista jedan lep moment u mom životu, ali bih hteo da pomenem i to, Sandra, sad ja da ne istaknem samo sebe. Bitno je to da su tri autora sa prostora Kosova i Metohije nagrađena. Jeste ja za radijsku reportažu koja je emitovana na Radio Beogradu, zatim tu je Rada Komazec, isto druga nagrada za novinsku reportažu. Mislim da se reportaža zvala Kada imovina ima nacionalnost, i tu je bila reportaža naših kolega Nemanje Joksimovića i Aleksandra Miladinovića o Pavlini Radovanović, Cvet iz Rajske bašte, i oni su dobili specijalno priznanje. Tako da je to jedan ovako naš zajednički kolektivni uspeh svih nas. Eto. Naziv tvoje reportaže je Narod ispašta, a politika vlada. Zašto baš taj naziv i kako si zapravo odlučio da reportažu nazoveš tako? Povukla me rečenica koju je izgovorila žena, sagovornik u toj reportaži. Ona inače govori, priča je smeštena u povratničko selo Siga kod Peći, gde ona kaže da u početku komšije nisu smele da se javljaju, ali se sada javljaju. Sad prosto život teče, uprko svemu što se događa. Život je nezaustavljiv proces, prosto ljudi su takva bića da su upućeni jedni na druge. I ona kaže, sve ovo što se sada događa, a pritom moram da kažem da je reportaž u tom nekom vremenskom kontekstu napravljena kada su bila sva ona dešavanja, napetost na severu, baš u fokusu i ekspanziji. I to se naravno preliva i na nas južno, i to se osjeća. I ona kaže, eto,
narod sve vreme ispašta, a politika vlada. I to je rečenica koju možemo da izgovorimo bilo gde na Kosovu i Metohiji i koja ima tu težinu, i možemo priču da izmestimo bilo gde na Kosovu i Metohiji, u bilo koju sredinu, severno i južno, ona će imati istu težinu. I mi zapravo, Sandra, mi zapravo živimo tu rečenicu. 23 godine mi živimo tu rečenicu, ali ono što ohrabruje u reportaži je ta poruka. To su znači troje sagovornika različite dobi, najstariji meštanin Sige, koji ima 90 i nešto godina, ne samo najstariji meštanin Sige, nego mislim da je najstariji meštanin u svim tim povratničkim selima, dakle ta žena koja je to izgovorila, jedan mladić, koliko je snage u njima, koliko je volje, koliko izdrživosti da ostanu na svome, da ne otuđe, i to je ono što treba da bude vodilja i poruka svima nama kroz tu reportažu. To sam želeo da poručim, dakle, ako su, pored svih nedaća koje preživljavaju, oni spremni da ostanu na pradedovskim ognjištima, šta to treba da pokoleba nas ostale? Šta to? Ako on kaže... Vidim da je sve to imalo uticaje na tebe, verujem i na sve nas kada odemo tako u neke sredine gde je sve manje Srba, gde ih je samo nekoliko, i prosto meni treba nekoliko dana da se oporavim od svega toga. Pa zato što smo ljudi. Zato što osetimo njihovu bol, zato što osetimo... Ja se jednostavno divim njihovoj hrabrosti i njihovoj volji. Pa tako se isto dive i nama. Kada mi odemo u, recimo, Kragovac i Beograd, oni se dive nama, našoj hrabrosti i volji, a mi se divimo njihovoj hrabrosti i volji. Svi smo mi u istom loncu, da tako kažem. A na novinaru je, sad su to već novinarski zanati, umeća, alati, kako ćemo tu emociju koju smo tamo videli i doživjeli da prenesemo na slušalce. Jer pazi, naši konzumenti, slušalci i gledalci, sve mogu da podnesu, ali laž nikako. Znači, osete laž. Kao što kamera, ne možete vi da prevarite kameru, beleži svaki detalj na vašem licu. Ukoliko ste nesigurni, nespremni, ukoliko imate tremu, ukoliko ste neiskreni, isto tako i slušalac preko glasa na radiju, mi glasom bojimo i pričamo našu priču. On oseti emociju. I mislim da je tu emociju tih ljudi, zapravo ja sam samo transporter, ja sam to transportovao, ajde da kažem tako, upakovao u neki oblik, to što sam vidio i doživio tamo i predstavio javnosti, tu njihovu priču. Oni su prepoznali tu emociju koja ih je dirnula i to je žiri ocenio da to vredi za drugu nagradu. Meni je drago zbog toga i ja samo kažem da možda je sve na sve to imalo udela i to što smo mi odavde. Pa mi nekako sa nekom posebnom emocijom ispričamo tu priču i prenesemo je, nego što bi je možda preneo neko. Jer, to je to ono, kad neko dođe sa strane, onda on ili je prenaduva, ili je previše emotivno, jer se prvi put susreće sa onim, ili je prenesem lako. Da, to nije to. To je prednost nas koji živimo ovdje, jer poznajemo situaciju, poznajemo teren, poznajemo ljude, poznajemo našu zajedničku muku koju živimo. Upravo je tako. Ivane, ja sam već napomenula da si ti, pored ovih nagrada na Interferu, osvojio još mnoge druge nagrade. Često radiš reportaže, ideš i do najudaljenijih mesta širom naše pokrajine, obilaziš znači i one do kojih zapravo koje ne obilaze ljudi mnogo često. Kako pronalaziš sve te ljude? Kako pronalaziš te priče koje... I trudiš se da ih predstaviš kao nešto što nije viđeno, a već znamo da smo u neku ruku videli i doživeli sve te situacije. Ja mislim da tu zapravo... To imamo svi mi, to je u nama. Svaka priča čeka nekog od nas. Poenta je samo koliko smo mi vešti majstori zanata da ispričamo. Svaki čovek je priča. Priča za sebe. Svaki čovek ima nešto što ga čini posebnom jedinkom. E sad, na nama je novinarima to da prepoznamo to nešto, vidimo to nešto kod njega posebno.
da on zavredi medijsku pažnju i da bude u medijima. Šta je to što njega izdvaja u odnosu na drugi? A se svi nekako trudimo da priču i da pronađemo nešto što nije viđeno do sada. Pa jeste, to upravo čini, ali to upravo čini naš posao zanimljivijim, da budemo, zapravo, to je ono ekskluziva. Da budemo prvi i da budemo ekskluzivni. Ali mislim da ovde na Kosovu nema čega nije urađeno. Toliko je nas koji se bavimo i reportažama, idemo po terenima, toliko televizijskih ekipa, svi mi pričamo priče. To je jedno i svako na svoj način i lepo je da nas bude što više, da se razumemo. Lepo je da nas bude što više i da jednog dana ovaj naš posao tamo, što reče, čeka i ova zmaja, ide ja stadok ti produži, da ima ko da nastavi da priča ovu našu priču i da će Bog da ima ko da nastavi ovu našu borbu. Jer ovo je borba. Ovo je borba da mi dokažemo da smo svoji na svome, da tu nismo pali s Marsa ili došli ne znam otkud, nego da to prosto, taj prostor pripada nama. Jeste, delimo ga sa nekima, ali prvenstveno u ovom vremenu, kada se manipuliše informacijama, kada, što bi rekli Hrvati, ta umjetna inteligencija, odnosno veštačka inteligencija kroji sudbine svih nas, pazite, je ipak važno da se vratimo korenu i izvoru, jer sve potiče od korena, od izvora, od ishodišta i da znamo, da postavimo stvari onako kako jesu, da znamo čije, šta, gde je ko, ko smo mi. A sve to možemo samo kad znamo. Kad znamo svoje vrednosti, svoju bogatu istorijsko-kulturno nasleđe, da se borimo, da ga ne otuđimo, pa i da prozovemo oni koji se koji su se ogrešili o naše kulturno istorijsko nasleđe, o ono što je nama ostavljeno u amanet da čuvamo, a oni su unovčili, trgovali time, nisu istrgovali samo zemljištem, istrgovali su kostima svojih predaka, istrgovali su našim dostojanstvom, istrgovali su našom istorijom, prodali su jednom rečju i nas. Znači, moramo glasno da kažemo to. I, jer kad izgovorimo, mislim da će to neko gore da čuje, da kaže, aha, oni nisu u tom košu, ovi su se negde možda i borili protiv toga nečega. I mislim da je u tom smislu sad naša uloga medija još značajnija i jako bitna i da ovakve priče upravo pričamo. Ti svoje reportaže predstavljaš, znači emituješ na Radio Beogradu, čiji si dopisnik, isto tako imaš i svoj sajt riznica.net gde također predstavljaš i ove i neke druge priče koje također radiš sa svojim saradnicima. Malo pre si spomenuo ekskluzivu, nekako mi se čini da kada su reportaže u pitanju tu ima najmanje mesta da mi novinari trčimo i tražimo neku ekskluzivu, ali da li je teško da ekskluzivno preneseš neke informacije odavde ljudima u Beogradu? I koliko se mi kao novinari pogubimo u svoj toj jurnjavi za ekskluzivom? Tako je. Prvo, trebamo da razgraničimo sami sa sobom ekskluziva, to je dobro. Ima mediji koji rade na tome, koji rade na klik i koji, prvo trebamo da razgraničimo sami sa sobom šta mi zapravo hoćemo i šta je ekskluziva i koliko je to, pazite, jeste vest da kad se desi nešto loše, kad neko strada, jeste vest. Ali da li ćete po svaku cenu sada da vi da stanete, da trčite tamo ispred kamere, da kažete, u Gračanici su daleko bili, ubili toga, da onaj koji je, ili uhapsili toga i toga zbog toga i toga, pre nego što se oglasi policija, pre nego što se oglasi tužilac, pre nego ne znam ko, i da porodica sazna od vas to tragično. Znači, vi ste jednom vešću na koliko ste života uticali loše. Jureći za tom ekskluzivom, upravo se gubi smisao svega toga što čini zapravo novinarstvo iz razloga što se ne razmišlja o osjećaju porodice. Imamo milion slučajeva gde se upravo izveštava o ubistvima, a ne razmišlja se o tome. Imali smo nedavno, mislim pre par godina, slučaj ubistva Jelene Marjanović gde su mediji izveštavali svakojako o ubistvu, ko je ubica i ne razmišljajući da li je otac deteta ubica ili ne i kako će dete reagovati na sve to kad gleda i čuje i o ocu i o majci. Tako je, pritom medije su skloni, većina medija i kod nas, ali ne samo kod nas, mi sada gledamo na našu medijsku scenu i u svetu,
Znači, proždorljivi su monstrumi, ne obraćaju pažnju na da su to ljudi, da to nisu imena, da nisu brojevi, da imaju svoje osjećanja. Skloni smo tome da žrtvu proglasimo i krivom. Da. Za Boga, desilo je se to i to jer se oblačila tako i tako. Pa izazvala na sebe to i to. Skloni smo da optužimo pre nego što zvanično sudija ili sud donesu presudu. Znači, sve su to skloni mediji da urade, ali pre svega tu moramo da mislimo na ono, na ono u nama, da pre svega budemo ljudi, da zaštitimo, znate šta je čojstvo, kada zaštitite druge od sebe. Tako da i mi, na uštrb mnogo puta, tu treba da se sad izvaga, ali na uštrb informacije, bolje možda i sačuvati je za sebe, nikome ne reći, nego izneti nešto što neće služiti nikome na javno dobro. Nikome neće služiti na javno dobro, niti će promeniti išta u svetu. Šta je promenilo, ne znam, šta je promenilo u svetu, to, i da uzmemo sada i ovo ubistvo ove dece, što se sada stavljaju roditelji, mediji stavljaju roditelje na tapet stup srama i razlače. Da li je to milion drugih roditelja u Srbiji učinilo boljim roditeljima? Oni ko nije dobar roditelj, da se razumemo, ko ne vodi brigu o svojoj deci, sada neće voditi ni tada. Ko je posesivan, koji ima tu hiljadu karakteristika koje možemo da navedemo, sve je u nama i sve polazi od nas. Ako smo mi bolji, bit će nam bolji. Imat ćemo i bolje medije, imat ćemo i bolju vlast, imat ćemo bolje sve. Ja mislim da je to sve i da sve polazi od porodice i ne kaže se za džabe da je porodica osnovna ćelija društva i znači počistimo prvo u svojoj kući, ispred svog praga, pa onda ćemo lako svuda i na svakom mestu. I ja sam sad, pošto si mi dotakli smo se malo ekskluzive i toga, ja sam to učinio, evo malo bih još malo o našoj profesiji, ja sam to učinio kada sam nešto govorio o Interferu i sada bih iskoristio ovaj medijski prostor i ovu priliku da se zahvalim i da podržim sve kolege koje su počev od oktobra, a i ranije, prošle godine izveštavale, kad su bile barikade, izveštavale sa severa Kosova, pa onda kad su bili nemili u Banjskoj, pa onda upad specijalnih jedinica na severu, pa onda izbori, pa onda mnoštvo je tu kolega. I onog trenutka kad se kamere pogase, kad se laptopovi sklope, otprinta se to što treba da se pošalje redakcijama, kada mi ostanemo sami sa svojim izgovorenim i neizgovorenim u etar, jer ima i onoga što se u etar nije izgovorilo, pa onda mi vodimo tu borbu novinarsku unutar sebe, da li smo to trebali da kažemo ili ne. Samo mi koji smo bili tamo znamo kako nam je u tim trenucima bilo. Koliko se u takvim situacijama treba izvagati, preneti pravu situaciju, pritom znati da ne treba dizati veliku tenziju oko svega, da treba voditi računa i o ljudima koji ovde žive, a pritom preneti i informaciju da ljudi vide šta se zapravo dešava? Eto je to. Upravo ono o čemu sam ti pričao. Znači, tu je ono gde treba naći meru. Znači, u trenutak u kome je bilo... Konstantno vaganje. U kome je bilo... Vi imate na desetine portala i Viber zajednica koje takođe pratimo, sa kojih stižu, bombarduju vas raznim informacijama. I ne možete vi istog trenutka to u etar. Bum. Znači, provera, provera i provera, provere nad proverom provera. Znači, tako se radilo. Svaka se informacija bukvalno po 10 puta proveravala pre nego što je otišla u etar, jer ako vi već kažete da je neko ubijen, uhapšen i ovo, njegova porodica to sazna, a to se nije dogodilo, mislim, šta ste uradili? Tako da ja zato ponovo se vraćam na to, koristim priliku da pozdravim sve te kolege koje su tamo izveštavale, su zaista junaci naše profesije. Koliko god mi među nama da tu ima negde rivalitet, svi radimo za neke redakcije, Bože moj, i sad svi se trudimo da budemo prvi u tom poslu, ali svi su mi jedno.
I zato ja kažem, ali ono bez trunke da sad ja nešto, da sad ja nešto podilazim gledaocima, da sam sad ja nešto tu, meni su zaista svi ti ljudi dragi i ja bih učinio naklon svakom od njih. Zato što su zaista bili tu gde jesu, zato što su se nagutali suzavaca koliko su se nagutali i trudili se da, a to kako je njima posle toga, niko više nije znao kad se isključe kamere. Na kraju nebitno je. Mislim, ne treba gledalac da zna, ja sam zato plaćen kako je meni. Ali zato koristim priliku da ja kao novinar pozvim svoje kolege i da razumem našu situaciju i jako je bitno da tako jedne druge podržavamo i da to prosto kažemo. I ja negde na kraju moram da istaknem da si ti svoje prve novinarske korake krenuo upravo u našoj medijskoj kući i na Radio Gračanici, što nam je izuzetno drago. A mislite da meni nije? ja to uvek kažem. Prosto ne možete da... Kako sad? To je bukvalno ono... ja sam se rodio i pošao u školu odmah. Pa valjda je neko, do tog trenutka kad ste se rodili, valjda vam je neko menjao pelene. Valjda je neko vas učio da govorite, da hodate, jel me razumete? Mislim, sad, ja sam se rodio i bio sam novinar. Pa valjda me je neko u toj Gračanici došao i rekao je, izvoli. A sada koristim priliku da pozdravim svoju prvu urednicu, Jasminu Stojković, vašu koleginicu, koja nas je bukvalno učila. Bili smo kao pačija škola. I onda, ajmo. I to se nikad ne zaboravlja. I mislim da je negde u dubini duše i ona ponosna, a i vi svi kolege, naravno da ne zaboravim da pomenem kolegu Zorana Stankovića, koji je tu isto od samog početka i sve kolege koji su radili tu s nama u početku. Kakav je to bio rad, Zoran je tad na vašoj proslavi ispričao jedan zanimljiv detalj kako smo mi radili, stvarali program uz pomoć... Da, upravo sam to htjela da te pitam, da napraviš poređenje rada u novinarstvu tada i sada. Vaganje informacije tada u tim nekim takođe teškim trenucima za naš narod ovde i danas. Bilo je neuporedivo teže raditi tada, ali bilo mnogo lepše raditi tada. Mnogo su bili, ne kažem da su sada loši odnosi, daleko od toga. Mislim da su se ljudi promenili. Ne, ljudi su, menjaju se samo okolnosti, ljudi su ljudi, naše priče su priče bile i tada. Šta sam hteo da kažem? Bilo je entuzijazma. Ja mislim da kada vi imate, to je ono, kada ste uljuljkani i kada imate svega i kada vi ćete, znaš, što ću ja da ustanem sad tamo da promenim kanal kad ja to mogu da uradim ovako. Znači, uljuljkalo nas, sva ta udobnost nas je kao stvaraoce radijske, televizijske, uljuljkala. Mi nemamo potrebu da idemo na teren, da osetimo trenutak, da osetimo situaciju, da osetimo emociju. Mi ćemo to telefonom, pa imamo Viber. E, kako je tebi tamo u... Aha, dobro ti, a? Da. Mislim, dočara, nek mi oproste gledaoci, sam se uživio. A tada su se vesti preslušavale. Pa preslušavamo neke vesti ponoćne Slobodne Evrope, pa onda preslušavamo Radio Beograd, pa onda preslušavamo u jedan, BBC je bio neki. I sad se te vesti sakupljaju da bi se prezentovali našim slušalcima. A jedna nagra, znaju oni koji su radijski ljudi šta je nagra, pa one velike trake, pa se obeleži i na mikseti na kojoj radi, pazite, jedan i po izlaz. I onda kad treba ovako onaj, koji je trebao, ja mislim da je u tom slučaju najbolje bilo imati hobotnicu za tonskog realizatora umjesto čoveka sa dve ruke. Jer je on brzo trebao da izmesti one kable, premosti da bi išao ton u toku dnevnika i ostalo. Pa Zoran me je podsjetio na jedan zanimljiv događaj da smo preko noći kad se završi program, jer program je morao da teče, mi snimali reklame za radio. Pa se onda otvorila čitava gajba piva da bi se usnimila reklama za pivo, da se čuje onaj klik kad se otvori, onaj zvuk, da to bude verno i verodostojno. Za jednu rečenicu, ako može Siniša Mihajlović, to ne možemo i mi, pravili smo neku reklamu. Tako da su to stvari, ja mislim, koje treba prepričavati i to neko treba da zapiše. Zapravo, šta hoću da kažem? Uz pomoć ni od čega se napravilo nešto. Napravio se program koji je bio najslušaniji.
I mi smo svi to za neku minimalnu naknadu, taj entuzijazam, to je ono što pokreće. To je ono što nas uništava. Znači, mi smo se uljuljkali. Znači, moramo da probudimo to u sebi, tu snagu, i da ponovo stvaramo i borimo se za ono što je naše. Mi smo tad stvarali i borili se. To jedinstvo, ta sinergija, pa to ne može da se opiše. I mislim da bi svi trebali da se vodimo time, pojedinačno, ponaosob, svako od nas, ali da radimo u okviru zajednice, uz dogovor, da bi smo nešto postigli. E sada, samo kratko, molim te, već se bližimo, vreme nam već ističe, ima puno još tema kojima bih voljela da popričam, ali ostavit ćemo za neki drugi put. Da li bi se vratio u to vreme ili bi živeo danas, današnji život? To poređenje me zanima, kada je novinarstvo? Kada je novinarstvo u pitanju, kada bi mi neko pitao da li bih ponovo isto, ja bih rekao da se ponovo rodim, ja bih rekao da, ne znam, zato što to volim i mislim da bih to izabrao ponovo. Bez obzira na sve opasnosti i to što svi kažu novinari žive kratko i što recimo pre 10 godina i nisam nosio naočar i nisam imao možda neku zdravstvenu dijagnozu koju sada imam, što jeste posljedica ovog stresnog posla, opet bih rekao da. A ono vreme prosto ne možete vratiti jer vi ste samo beležili neke istorijske trenutke na koje sada trebamo da podsjećamo. Ništa nam nije bilo bolje jer su se tada bukvalno svaka vest je počinjela sa danas je u Severnoj Mitrovici pucano, danas je kidnapovan, nestalo jedno lice. Bukvalno su tako počinjale vesti 90. Svaka vest sa Kosova i Metohije počela tamo, otvorena vatra na Kvor, ne znam, pucano na srpsko mesto, bačena eksplozivna naprava tamo, pa smo onda imali autobuse Niša ekspresa, pa smo onda imali 17. mart. Sve to smo i mi kao mediji preživjeli. Sve su to bili lomovi naši i na pojedinačnom i na kolektivnom planu, jer sve ono što doživljava narod preživljavaju institucije, pa mediji i mediji naravno. Nisam mislila na taj život, nego na to koliko je u to vreme bila cenjenija informacija za razliku od danas. Danas imamo... Skupo se plaćala. Sve kad nešto skupo plaćate, to ima cenu. A sada informacija je na svakom koraku. Informaciju dobijate preko telefona. I ona je srozala novinara, degradirala ne samo informacija, da se razumemo, i tehnika, nego i uopšte odnos vlasti prema nama. Svega, sve je to uticalo na degradaciju. Pa i odnos, negdje i odnos tih slušalca, naših gledalca, naših krajnjih konzumenata, koju ja sam imao priliku da me često puta bukvalno izviču iz grde na terenu, jer ti nećeš da pustiš ono što ja kažem. Ti ne smeš da pustiš to što ja kažem. Ja kažem, ja smem da pustim, ali dajte vi meni argument. Dajte mi meni dokažete da je to tako, a ja ću da idem da pitam i da proverim da li je to tako. A kad im tako kažete, onda se oni povlače. Mislim, pazite, javni govor, javna informacija, javna reč je i oružje za ubistvo i samoubistvo. Oprezno s tim. I dobar ste novinar, znači samo kada oprezno rukujete s tim stvarima. I mi se svi trudimo, ne kažem za sebe da sam dobar. Uhuhu, koliko sam puta ja sapleo se, pao i pogrešio. Priznajem, javno se izvinjavam. Tražim pomilovanje, što bi rekla Desanka Maksimović. Ali bilo bi dobro kad bi i drugi tražili pomilovanje. Da se svi negde kao nacija resetujemo, da ako treba imamo tu neku kolektivnu katarzu, pa ajde da krenemo iz nule, da vidimo gde smo to pogrešili, ajde da svi budemo bolji. To neka bude i poruka ovog razgovora, hajde da svi budemo bolji. Ivane, hvala na ovom gostovanju. Naravno, bit će mi zadovoljstvo da te ponovo ugostim. Kao što rekoh, ima još puno tema o kojima možemo pričati. Hvala i tebi.